ustajemo u 4.30 svako jutro, a ležemo maksimum do 12 sati, verovatno, i spavanje 4-5 sati. Mislim da se od života na selu može i od rada u poljoprivredi može dobro zaraditi, samo treba hteti. A sve je na čoveku. Može dobro iznos da se zaradi, ali mora da se radi. I do 4.000 mesečno.